došli u još jedan meč u kom su znanje, taktika i sreća presudni za pobedu u ovoj igri. Dobrodošli u Stigli na! Večeras imamo specijalnu epizodu. Gostuju nam kolege iz jednog drugog kviza, a uskoro ćete saznati o čemu se radi. Već 10 sezona u Potteri oni traže rupe u znanju takmičara, a došlo je vreme da po prvi put večeras oni budu takmičari, da ukrste svoja znanja. Oni su naši tragači! Na žutoj poziciji, momak koji na PPNU nikada nije dobio manje od 10. Trenutno na osnovnim studijama filozofije u Novom Sadu, on je Milan Bukvić. Takmičio se u Potteri dva puta sa 18 i 23 godine, a direktno s takmičarske pozicije seo na mesto tragača i time dokazao da je dečko koji obećava. Dobro veče, Milane. Dobro veče, Kristina. Dobrodošli, kako ste nam? Nije loše, dobro raspoloženje. Dobro, da li vam odgovara naš dres kod? Malo je drugačiji nego u Potteri? Pa jest, tamošnji mi malo više odgovara, ali ovako su pravila kuće i naravno igram u ovom dresu. Dobro, kako se osjećate pred meč? Teški su protivnici, bit će mnogo, mnogo napeto. Poznajete ih dobro? Jes, vrlo dobro. Dobro. Neki čak i odlično. Neki su vam tražili rupe u znanju, ne? Boga mi, ima ih verovatno, vidjet ćemo. Ima ih večeras, dobro. Želim vam mnogo sreće. Hvala, također. Na poziciji plavog takmičara, reditelj hita Pottera za Srećkom. Pronašao Srećku u Potteri tako već 10 sezona. Režirao najzahtevniju ulogu Bate Paskaljevića, nateravši ga da ne progovori ni reč u filmu Mrtav Vladan. On navija za Partizan. Otac je jedne divne. On je Milorad Milinković! A u Potteri poznati kao Mister Veliki, jer se takmičarima čini da njegovo znanje nema definisane granice. Dobro veče, Milorade. Dobro veče. Dobrodošli. Pripremili ste nam i film i seriju o Knez Mihajlo, je li tako? Jesam. Kada možemo da očekujemo premijeru? 2023. 23. Dobro, lepo, znači ove godine. Pa to. Da će biti odlično? Pa, dosta smo se potrudili, ja se nadam da će baš da bude onako. U temi ste? Vrlo, da, vrlo je, kako je rekao, to je strašno zanimljiva priča iz više aspekata i mislim da ljudi malo znaju o tome, a mislim da bi trebalo da znaju. Dobro, vi ćete svakako znati sva pitanja večeras, a i ona iz istorije, srpske istorije 19. veka. Pa vidjet ćemo. Da li vama treba sreće za večeras? Pa ako nekom drugom treba, evo ja ću da mu je poklonim. E, dobro, sad ćemo da vidimo sa ostalima. Dobro. Ali ja vam je želim svakako. Hvala. A na zelenoj poziciji master beogradskih pub kvizova, udomitelj mačaka i sveže oženjen, Žarko Stevanović! Na putovanjima ga nerviraju vodiči koji iznose neprecizne istorijske podatke. Svetski šampion znanja, jer je to zaista i bio. Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli. Da li ta titula šampiona znanja ume da optereti pred ovakav meč? Do pre jedno 5-6 godina umela bi, a sad sam najviše da živim s tim, tako da... Dobro, a kako je raspoloženje večeras pred meč? Odlično, odlično. Odlično, poznajete protivnike? Pa, kao što reče kolega Milan, neki previše dobro. Neki previše dobro, možda i za mojih leđa trenutno. Pa nije iza leđa, ali oni koji će mene da jure. A vas da jure, dobro, vidjet ćemo koji igra prvi večeras. Želim vam onda sreće, da vas ne stignu. A na crvenoj poziciji pravnica s višegodišnjim iskustvom. Sinkronizovala jedan crtani film. Odrasla je na enciklopedijama. Ona je Milica Jokanović! Milica je kvizašica i najbolje rangirana žena na kviz takmičenjima, a ustoličila se u Potteri kao princeza od znanja. Dobroveče, princezo. Dobroveče, Kristina. Mi se znamo sa slagalice. Kada je Kristina počinjala da vodi, ja sam tada na slagalice prvi put nastupila i osvojila ciklus. Tako je, ceo ciklus. U onom starom načinu takmičenja. 7 pobjeda je trebalo da se prođe u naredni krug. Svaka čast, može jedan veliki aplauz za Milicu. Šta kažete na protivnike? Boga mi, bit će opasno. Bit će opasno, idemo na pobjedu? Naravno. Boja odgovara za večeras? Dresa? Apsolutno. Ljubav i sreća ili samo jedno ta dva? Oba? Oboje. Želim vam je mnogo i evo, predstavili smo sve naše takmičare. I vreme da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki tačan odgovor je polje napred. Polje na kom se zaustavite doneće vam ili novac, ili voucher,
ili neko iznenađenje u igri. Iznenađenje može biti i prijatno i neprijatno. U ovom kvizu znanje je brzina, a vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju svoju. Ukoliko nekoga na tom putu stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere i izbacujete ga iz igre. To je sve za sada. Trebalo bi da znate odgovore na pitanja koje ćemo vam postaviti. A sada će softver da rasporedi kartice s novcem, vaučerima i iznenađenjima. I to smo obavili. Ostalo je još da vidimo ko večeras igra prvi. Žarko, šampion znanja, započinje večerašnju igru. Šta vam je milije? Spasitelj mačaka ili šampion znanja? Ili sveže oženje? Sve zajedno. Što sve da kažem? Šalim se. Vreme za vas kreće sad. Kako glasi pravo ime pevačice Slađane Milošević? Aleksandra. U filmu Flashdance, gde glavna junakinja Alex radi preko dana? Kao varilac. Kojim germanizmom na slovo P u Vojvodini nazivaju prženice? Ne znam. Koja Dubrovčanka, bivša supruga Zdravka Šotre, bila prva pratilja Miss Sveta? Ja imam neobično ime, ne znam. Kako se ranije zvao košarkaški prvak Evrope Zagrebačka Cibona? Zagreb. Iz koje države dolazi poznata marka dečje i bebi opreme Kiko? Italija. Tu ste spremni. Za početak, tri tačna! Aleksandra, Učevičani, varilac i Italija. Na slovo P u Vojvodini, kako se nazivaju prženice, kod nas moče, a ovde piše pofezna. Ali verujte mi da su moče. Kako se ranije zvao košarkaški prvak Evrope Zagrebačka Cibona? Lokomotiva. Lokomotiva. I ova Dubrovčanka Nikica, Nikica Marinović. Da, evo stiže Milice, čekaj da mu dam nešto. Da vidimo, Žarko, šta dobijate? 50.000 dinara. Spremni za prvu rundu, Milice? Šest pitanja, kao nekada. Koliko broš govorim? 12? 10? 10. Jubilej. Jubilej naš. Naša decenija. Ajmo, vreme ide sad. Koji nadimak nosi kompozitor, pisac i kuvar Vojislav Kostić? Bokin. Kako se zvao povratnik koga je na velikom platnu igrao Leonardo DiCaprio? Dalje. Koji poznati brend nakita nosi ime po mitološkoj ženi Titana Epimeteja? Pandora. Pored Šarke i Šargana, koja je treća zmija otrovnica? Koga voli Dejan Cukić u duetu s Džonijem Štulićem u hitu Mokre ulice? Milicu. Po kojoj nemačkoj reci se zove poznati Riesling? Rajna. Kako se zove lik za koji je konačno Leonardo dobio Oscara? Gledala film i ne znam. I gledala i ja. Hugh Glass. Hugh Glass. Ali ostalo tačno pet! Voki, Pandora, Poskok, Milica i Rajna. Ne, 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 ne. Mora malo da diše. Reditelj, ne, ne. Da vidimo, Milice, sjajno šta se krije ispod. 100.000 za Milicu. Bilo radi što bi rekli, on kvizu sad moramo brzo da bežimo, a ne sumnjam da hoćemo. Vreme za vas kreće sad. Po kom nadimku je upamćen legendarni navijač Partizana Miroslav Gajić? Ne znam. Pariguz je jezero, brdo ili banja kraj Beograda? Brdo. Po kom antičkom heroju je nazvan fudbalski klub iz Alicantea? Herkules. U kom gradu se odvija najveći deo radnje filma Pijanista Romana Polanskog? U Berlinu. Koji country muzičar je 2002. obradio pesmu Hurt benda Nine Inch Nails? Johnny Cash. Koje voće daje ukus sladoled rumenko? Jagoda. Za početak, tri tačna! Keratlu, Johnny Cash i Jagoda. Legendari navijač Partizana. Miša Tumbas. Stavno se setio, ali... Siže, Milane. Pariguz je jezero. U Resniku. I... Ja, jeste, blizini naselja Resnik. I nije u Berlinu, pijanista u Varšavi. A, tako je. U Varšavi, kako, da vidimo, kako, i već smo u rizičnoj poziciji. Od princeze, 25.000 dinara. Evo, Milane, prilike. Nemojte, molim vas, nisu bila laka pitanja. Kako nisu, pa znali ste odgovor. Ma, neki, jesu, neki tu, ali, evo i vaše runde. Hajde. 30 sekundi i vreme ide sad.
kako se zove upala vežnjače, slokože, unutrašnji površi noćnog kapka? Katarakt. Koliko je gospođica iz Avignona na čuvenom Picassovom platnu? Dve. Koji aparat na slovo T može skraćivati i travu i bradu? Trimer. U serijalu Alo, šta je veliko na slici Madone od Van Klompa? Velike sike. Kako se u astronomiji zove pokretna linija koja deli osvetljeni i neosvetljeni deo nebeskog tela? Kako se... Zove pokretna linija koja deli osvetljeni i neosvetljeni deo nebeskog tela. Volutar. U kom gradu se nalazi stadion Tumba? Solunu. U Solunu. To bi bilo tri, ovako je. Dva tačna, trimer i grudi. Upala vežnjače, zluzokaža, unutrašnje površine oči kapka. Konjuktivitis. Pet gospođice iz Avignona, na čuvenom Picassovom platnu. I u astronomiji je ta pokretna linija. T. Koja deli osvetljeni i neosvetljeni deo je? Terminator. Terminator. Terminator, au. Da vidimo za dva tačna, Milan, šta dobija. 50.000 dinara. Žarko, kad se igra prvi u ovom kvizu, to je mala prednost, tako da se ovde lako diše. Pa za sad možeš reći. Za sada, vidjet ćemo kako ćemo biti druga runda. Vreme ide sad. Prilikom štrikanja, petlja može biti klot ili koja još? Paket. Koja španska poslastica izgledom podseća na Tulumbu? Čurs. U kom gradu je sedište TV kanala Eurosport? Berlin. Ko je bio najmlađi premijer Crne Gore u 21. veku? Lukšić. Po kom metalu se nazivaju dugmad u automobilskom motoru, deo sistema za paljanje? Ne znam, aluminijum. Kada redovni profesor univerziteta postaje profesor emeritus? Kad odu penziju. Ovaj put bolje. Četiri tačna, Frke, Čuros, kad ode u penziju i Igor Luk. Sedište TV kanala Eurosport, možemo li... Paris. Da. Milane, vi sve znate kad je tuđa runda. Vas pritiskamo ovih 30, s ovim 30 sekundi. Malo, da. Pa nije mnogo različito od poslednje runde kod vas, ne? Po kom metalu se nazivaju dugme u automobilskom motoru, deo sistema za paljanje po platini? Imao sam problema s tim, a eto nisam znao kako se da, zove. Da, vidimo šta se krije ispod. Kartica kaže 50.000 dinara. Milice, samo četiri tačna i možemo ostati bez Milorada. A to ne bi bilo lepo, tek smo na početku emisije. Kao i uvek, ne mogu ništa da pročitam. Poker face. Neki plan, poker face čuveni. Dobro. Pa sam sigurna tu ima neke male emocije, verujte mi. Šest pitanja, 30 sekundi, vreme ide sad. U kom gradu crkvi Svetog Ahilija se nalazi poznat... Kako se na slovo H naziva životni stil usmeren na telesna i duhovna uživanja? Hedonizam. Koja skandinavska država je dobila prvu premijerku u istoriji 2021. godine? Dalje. U kom italijanskom gradu na Jadranu se naziva vrsta roletni? Venecija. Deminutiv imena. Koje voćke i umetničko ime popevačice Anđele Ignjatović? Dalje. U kojoj državi je sedište naftne kompanije Petrobras? Rusija. Venecijaneri, tačan odgovor, polje napred. Hedonizam, tačan odgovor, polje napred. Arilje, tačan odgovor, polje napred. Dva puta smo imali dalje. Koja skandinavska država je dobila prvu premijerku u istoriji 2021. godine? Švedska. To znam ko zna. Deminutiv imena, koje voćke i umetničko ime popevačice Anđele Ignjatović? Breskvica. Mislila sam, ali nisam bila sigurna. Nisam pa što nisi rekla? Milica nije tela pokaže emociju, ona to namjerno uradila. U kojoj državi je sedište naftne kompanije Petrobras, rekli ste u Rusiji, i to je pogrešan odgovor u Brazilu, tako da ostaje Milica tu gde jeste. Da vidimo šta dobija Milica. 25.000. A evo i ovde situacije. Da, drama. Pet tačnih, nije drama humanita. Naravno. Ali ajde, drama. Šest pitanja novih, vreme ide sad. U poznatoj sportskoj frazi, koji organ fudbaleri ostavljaju na terenu? Srce. Koji proizvođač automobila ide uz Mimi u imenu srpske hip-hoperke? Mercedes. Koji je dečak iz Junkovca iz filma Dejana Zečevića?
A, kako se zvao čovjek? Zaborio sam. Kako se naziva kratak tekst upisan na nadgrobnom spomeniku? Epitaf. Kako se na slovo V zove prirodna biljna boja za uskršnja jaja? Dalje. Šta nema životinja za koju se kaže da je kusata? Rep. Rep, tačan odgovor. Epitaf, tačan odgovor. Mimi Mercedes, tačan odgovor. Srce na terenu, tačan odgovor. Znam, ostao sam i to je to. Radomir Belačević. Da. Radomir Belačević. Dejan Zečević radio. Ne, čak sam upoznan čoveka, ali... Pa verujem da znate. A na slovo V, prirodna biljna boja za uskršnje jaja? Ne, Milane, nemojte me razočarati. Žarko. Milica, farba jaja. Nijon. Varzilo. A, jest. Nezgodno. Ajde, nezgodno pitanje je spasilo. Da vidimo. 100.000 za Milorada. Milane, ajmo kao da je tuđa runda. Ajde. Vreme za Milana ide sad. U reklami uz pomoć kog aparata za potenciju je budućnost lepa? Potencijal. Bolovsko srce sorta paradajza, slonovo uvo je vrsta kog povrća? Ananas. Kako se uobičajeno naziva praznik Vaznesenja Hristovog? Spasovdan. Koji legendarni fudbaler izjavio, odrekao sam se alkohola i žena i to je bilo najgorih 20 minuta u mom životu? George Best. Po kojoj kolumbijskoj telenoveli je snimljena srpsko-hrvatska serija Ne daj se Nina? Ružna beta. U kojoj današnji državi osnovna nismo stigli. Fabrika obuće Bata. Česka. A, to bi onda bilo 4 ovako. 3 tačna, bolje, Spasovdan, George Best i Ružna Beti. Uz pomoć... Komprost. S pomoć, da... Afriške šljive. Nije. Rimuje se. Ovo je staro nešto. S pomoć vepa budućnost je lepa. Kažem nešto staro. Dobro što ne znam. Ovo su sve neke novije. Volovsko srce je sorta... Jeste slonovo uvo? Slonovo uvo? Ne znam. Mislim to, ali je paprika. Da vidimo šta se krije ispod. Imunitet! I šta se sad dešava? Milorad nikako u narednoj rundi ne sme da da 4 tačna odgovora, u suprotnom ispada iz igre. Milica, sprebrojali? Da. I koliko ima tačnih? Jurite ga, jel? Pa, samo gledam da ne preskoči njega, da on ne smaže mene. A sad što se tiče mazanja njega, možda budemo i milostivi. Do, vidjet ćemo. A evo, samo da završim sa Žarkom, pa stižem da vidim šta ste odlučili. Milice, Žarko, spremem? Vreme ide sad! U dresovima kog proizvođača je Crvena zvezda osvojila titulu Bariju? Nike. Arben Barjaktaraj u TV seriji Besa igra Dardana, vođu kog klana? Albanskog. Koji je maksimalni zaštitni faktor krema za sunčanje? 50. Košarkaši kog kluba četvorostrukog šampiona Jugoslavije imaju nadimak Klon Feri? OKK Beograd. U pesmi Balkan Džoni Štulić brije bradu, brkove da liči na članove kog klana? Na pankrte. Koji broj nosi HAL, superkompjuter iz filma 2001 Odiseja u svemiru? Šta misli, Žarko? 4. 4? Ja mislim. Milan, šta misli? 4. 3 tačna! OKK Beograd, Pankrte i 9, kao 9000. Crvena zvezda osvojila titulu bar i u Puma. Puma, da. Puma. Klana Beriša, smo pitali ko klana, ali jeste, da. U principu i tačan odgovor. I koji je maksimalni zaštitni faktor u krema za sunčanje? Ovo je za mene otkriće 100, to nisam nikad nigde ni čula ni videla. Ja sam znao samo za 50. Ako sazna neko da ima da se kupi, javite da vidimo za 3 tačna šta se dobija. 10 kila čokolade. Milice, ste li odlučili? Samo da ga ne preskočim. Ne, onda znači 4 idemo. Pa može. Pa onda tamo da gledamo dramu. Ajmo, vreme ide sad. U kom jugoslovenskom gradu su se sklapali modeli golfa jedinica i dvojka? Kragujevac. Ako je verovati naslovu albuma Darkwood Daba, kada život počinje? U 30. Kako se na slovo P nazivaju preduzetnici izuzeti od izdavanja fiskalnih računa i obračuna PDV-a? Dalje. Koji termin na slovo I označava najviši poen u karateu ili judu? Nipon. Kako se zvao lik Vjerana Miladinovića iz Žilnikovog filma Marvel S?
Dalje. Šta su Parndorf i Palma Nova? Letovalište. No, pa jesu, neku ruku. Pa neko letuje, neke žene tamo kao da letuju, to su tržni centri. Kod Beča i Trsta. Dva tačna, i pon i život počinje u 30. U kom jugoslovenskom gradu su se sklapali? U Sarajevo. Da, na mogući. Tako je. Eto ja Bosanka, pa ne znam. Sve vreme. Da imamo koju ima agenciju, pa ste sad, kako se naslopao nazive preduzeti izuzeti od izdavanja? Paušalci. Paušalci. I kako se zvao lik Vjerana Milodinović iz Žilnikovog filma Marble S? Merlinka. To bi bilo tačno. Jao, Bože! Da, da. Dobro, spali ste fini, Milice, da vidimo šta se krije ispod. Bolje napred! Opa! A sada to polje krije šta? 50.000 dinara još. I sada, Milorade, suzdržite se, samo tri tačna bi bilo najbolje. Onda njoj treba pet. Ajmo, igramo. Vreme ide sad. McMurdo ime najbrojnije naseobine kog kontinenta? Dalje. Kako se u računarstvu zove pronalaženje i otklanjanje grešaka u programu? Dalje. Koji irski glumac umire u više od 20 filmova i serija koje je snimio, uključujući Igru prestola? Sean Bean. Italijanski brend na papiri, nazvan je reč iz finskog, ali na proizvodima ima zastavu koje nordijske države? Švedske. U kom veku je izgrađena crkva Aja Sofija u Carigradu? U 13. U kojoj današnjoj državi je rođen kralj Milan Obrenović? Kasno. Uru. Sean Bean, tačan odgovor i tu ćemo stati. McMurdo je ime najbrojnije naseobine kog kontinenta? Vrata, Antarktika. Tako je, Milan. Tako. Kako se u računarstvu zove pronalaženje i otklanjanje grešaka u programu? Debagovanje. Tako je. Struka. Italijanski brend na papiri ima... Norvešku. Tako je. U kom veku izgrađena crkva Aja Sofija u Carigradu? Šestom. To bi bilo to. Da vidimo, za jedan tačan šta dobija Milorad. Igračke! Ajmo makar čet. Milane, vi sa sobom vidite, sve drugo znate kad je tuđa runda, evo vaša. Da vidimo kako će da prođe. Vreme ide sad. Koliko evropskih zemalja, osim Rusije, posjeduje nuklearno naoružanje? Francuska i Velika Britanija. Ko je rekorderka po broju nedelja na prvom mestu VTA liste u singlu? Možda Steffi Graf. Po kojoj bivšoj predstavnici Srbije je nazvana autohtona sorta grožđa? Više predstavnice Smedreva. Koliko slogova sadrži stih francuski Aleksandrinac? 12. Francuski tamburin neverovatno posjećen. Na koji naš instrument? Gitaru. Koja biljka se zove tutu na makedonskom jeziku? Nana. Duduvan, da. No. Tamburin su daire. A, ne znam. Tako je, i duvan. Da, rekli su vam već. Četiri tačna, dve, Steffi Graf i Smederevo i 12. Lakše se diši. Dobro je, da vidimo sada šta se krije ispod. Za Milana. 100.000! Sigurna Milica, nova runda žarko, vreme za vas kreće sad. U kom gradu je trg Ponte Rosso, gde su se kupovale farmerke i pio espresso? Trst. Kako se zovu lige na internetu u kojima igrači selektuju virtualne timove sastavljene od... Fantasy lige. Koja TV serija iz 1995. je dobila nastavak sada s dodatkom Next Generation? Složen brać. Koji nadimak nosi pevač Dragoslav Mihajlović, kog je proslavio hit Svadba, svadba? Ne znam. Koja riba na slovo M je prikazana na grbu Bahama? Moruna. Ko je bio lider kvisliške republike Salo? Mussolini. Najvećeg fana ovde. Četiri tačna, Trst, Fantasy Lige, Složna braća i Benito Mussolini. Dragoslav Mihajlović. Kanarinac. Tako je. I riba na slovo M koja je prikazana na grbu Bahama. Mahi, mahi, da nije. Marlin. Marlin. Da vidimo šta se... A teško za vas kad sve znate. Da vidimo šta se krije ispod. 50.
50.000 dinara. Opet. Teško je zato što epizoda mora da traje bar 50 minuta, a trajala bi 15. Ilice. Pa ja bih da budem final i nešto nisam u poziciji. Nisam u poziciji. Kako god. Vreme ide, Milice, pa vi vidite sad. Tretjakovska galerija nalazi se u kom gradu? Moskva. Peti nastavak kog naučno-fantastičkog horror serijala nosi pod naslov Covenant? Dalje. U pesmi Tomislava Čolovića, koga je majka šišala na struju? Moju. Koje dve države deli najduža granica s prekidima? Dalje. Po kom imenu je poznata Rokselana, omiljena žena Sulejmana Veličanza? Šta u reklami peru stanovnici Vilja Baha i Vilja Ribe? Dalje. Kurem, tačan odgovor. Majka Muju šišala na struju, tačan odgovor. Covenant? Alien. Alien, tako je. Koje dve države deli najduža granica s prekidima? Ja sad i Kanadu. Tačno. Šta u reklami peru stanovnici Vilja Baha i Vilja Ribe, ali Mila ne zna reklame. Ne zna. Sudove. Sudove. Joj. Ali Tretjakovska galerija nalazi se u kom gradu, Milica je rekla? Moskvi. I to je tačan odgovor i, nažalost, Milorad je izbačen iz igre. Hvala, Milorade. Uđenja. Sada radite, Milice, takva je igra. I sada, 125.000 dinara i igračke prelaze kod vas na ček. I to će biti ukupno 300.000 i voucher. Ali to nije sve. Da vidimo šta krije polje. Još 25.000. I sad malo lakše, Milane. Jeste. Meni je lakše samo da nije polje unazad. Nije, dva polja unazad može da se nađe. Au. Ako baš želite. Ne, ne, ne. Tu Žarko se raduje. Ali on spašava mačke, tako da ne brinete. Milane, spremni. A ja ću da bude mačka koju jede Alf, to jest Žarko. Pa neće da pojede, baš to i govorim. E, čekaj, Milan je nestrpljiv. Niko nimao šest do sad. Niko nimao dva šest. Niko nimao šest do sad. Niko nimao pet. Ja sam imala pet. Imala Milice, Milice, da bi to. Okej, ništa. Žarko imala je pet i to je na početku. Nemoj me dekoncentrirati ovde. Stvarno nemoj, dajte neke reklame. Nemojte više, Kristina, molim vas. Da si Biomed, koji pila u autobusu bi bila? Okrenulo. Da si bio med četiri pila, u autobusu, u autobusu bi bila. Vreme kreće sad. Koja opština u Srbiji ima najviše stanovnika? Novi Beograd. Na obali kog jezera je gradić Veve, sedište kompanije Nestle? Ženevskog. Vreme kog horoskopskog znaka nastupa kada je mesec u sedmoj kući, a Jupiteru ravni s Marsom? Lav. Pirit zbog boje izgleda kao zlato, a zapravo je najčešći mineral iz koje grupe? Dalje. Smatra najbogatijim čovekom u istoriji kojim afričkim kraljevstvom je vladao Mansa Musa u 14. Mali, veku. Mali, mali, mali. Koja životinja prikaza na grbu Mongolije? Ovca. Milane, film Kosa, musical Aquarius. Tako je, Milice. Aha. Nije me mogu, zato što sam na srpskom rekla. Da sam rekla na engleskom, možda bi znao. Da. I da je rekao konj umesto ovca, to bi bilo pet, ovako je. Tri tačna, Novi Beograd, Ženevsko, jezera i Mali. Ovo je Milica objasnila Age of Aquarius i nije ovca nego konj. Da vidimo šta se krije ispod. Eto, nije bilo reklama. Dobro. Biće na 200.000! Žarko, kažete malo pre, nije bilo ni pet ni šest. Milica imala pet, evo može biti šest. Pa ako bude šest, neki malo da neće da i ne mora, možeš pustiti Milicu da ona ima šest. Ajde dva da se nam da se ja samo gledam, ja samo gledam. Zakuva. Da se samo gledam šta je Milica do sad uzela, pa onda kad ja pobedim, naravno da to lepo sve. A Milica ima najviše i trebalo bi da pobedi jer ide u humanitarne svrhe. Pa, ali ako ja nju pobedim, to je to. Ali to ovako, ovako Kristina, ako čekaj, može. Ako zna šest, onda i zaslužuje da igra prvi, zasluži da pobedi. Tako da mislim da je to pošteno. Dobro. Rade je protiv vas, Milice, jel? Konspiracija. Ne, da, klasična. Mi radimo, da. Mi radimo zajedno. Znači, dobiju ove reklame, a Žarku šta? Žarku nije znao. Svašta nešto. Svašta nešto. Nebitno. Vreme ide sad! Kako vam je državom kao prva na svetu 1991. proglašena Crna Gora?
Dalje. Koju tačku je pronašao nemački doktor Ernst Grafenberg i nazvao je po svome? Koje je mesto na slovo S između Kruševca i Trstenika je čuveno po svojim pečenjerama? Stalać. Kako se zvala poznata pevačica Sevdalinki Mamula? Nada. Kako se zove ekstremni sport u kome se osoba kotrlja u velikoj šuplji lopti? Zorbing. Koji alat može imati krstasti ili zvezdasti vrh? Šaciger. Spasi mene, ekološka država. Da si znao ekološku državu? Da, da. Mislim, imam četiri zapravo, ne pet, ali nema veze. Pa sad ćemo da vidimo. Koje mesto na slovo S između Kruševca i Trstenika je čuveno po svojim pečenjarama? Nisam idu reklamu nijedno. Ne znam. Stopanja. Četiri tačna! G tačka, Nada, Zorbing i Schrapziger. Ali, Milice, ne mogu da ne primetim da je najbliži početne pozicije. Pa, meni treba pesma She's a Little Runaway, da ja malo pobegnem od njega. Pa, ajde, sad zavijemo samo što će da dobije. Vidimo Žarko. 100.000 još! Šest. Tačni? I'm gonna be a little runaway. Ajde. Vreme ide sad. Koje ostrvo nazvano po boginji je treće po veličini ostrvo Evrope? Dalje. U reklami da je devojka koji broj bio medapila u autobusu bi bila? Četiri. Kako se zove lik iz porodice Adams koji je predstavljen samo kao šaka? Dalje. Ime kog grada u Nemačkoj ima tri slova i nijedan suglasnik? Ulm. Koji američki rock časopis je nazvan po pesmama Madija Waters i Boba Dilana? Dalje. Kako na slovo te Londonci zovu svoj metro? Dalje. Da se malo pre nismo šalili, Milice, bilo bi ni jedan tačan. Ovako zbog Biomeda 4, jedan tačan! Koje ostrvo nazvano po boginji treće po veličini ostrvo Evrope? Sam razmišljam, če se nisu. Krit, nije... Irska. Po boginji Iru. To su za vas pitanja, za dragače, izvinite. Kako se zove lik iz porodice Adams, to ste se ispravili? It. The Thing. Thing. Stvar. It je onaj dlakavi skroz. Stvar. Ime kog grada u Nemačkoj ima tri slova i nijedan suglasnik? Aue. Aue. Šta sam ja rekla, Ulm? Ulm. Koji američki rock časopis je nazvan po pesmama Madija Waters i Boba Dilana? Rolling Stone. Rolling Stone. Jao. Like a Rolling Stone. Želja za bežanjem je bila jača. Da vidimo, za jedan tačan, šta Milica dobija? 50.000! Vratit ću se. Ajmo, Milane, jabuko sa grane. Dva puta šest, korak napred i pobedi se. I to je to, ajmo. Zvuči jako lako. Da je regularna epizoda. Vreme ide sad! Biznismen Dietmar Hopp je vlasnik kog fudbalskog bundesligaša? Borussia Dortmund. Po čijem romanu je snimljena TV serija Aleksandar od Jugoslavije? Vuk Drašković. Koja Španjolka je otpevala pesmu Unano da mor iz Almodovarovih visokih potpetica? Penelope Cruz. U kojoj američkoj saveznoj državi je Langley sedište CIA? Virginia. U kom filmu je Bruce Lee pretukao Chucka Norrisa u rimskom Koloseumu? Koju turističku agenciju osnovao Slobodan Mičić? Kontiki. A što ne može meni Luska Sal? E, ne može. A, to je Luska Sal. E, ne može, ne da Žarko. Žarko rekao da ne može, onda smo stavili to Milo. Šalim se, ja znam, ovo ide u setovima. Madrugadas. Ja da znam šta ide Milice, ne bi pomenula Biome 4, verujte mi. Tri tačna, Virginija, Vuk Drašković i Kontiki, Mićić. Biznismen Dietmar Hopp, Hoffenheim. Da. Luska Sal rekla Milica, a Bruce Lee je pretukao čak Morisa u Zmajom putu. Da se ja prekrstim. Sekund, stižem. Samo nešto da dam Milanu. Milan se sam protiv sebe bori ovde. Dobija 100.000! Samo bi milion, nema veze. Pa bilo bi lepo, Milane, da je milion. Pa svakako nema veze. Ali evo, sad ćemo da vidimo šta će se desi ovde. Da vidimo jesam li rahmetli. Jesam li mačka. Za spasanje, za spasavanje ili za... Ili za rahmetli. Za rahmetli. Neću da nas pogledam, ja sam. Ne vredi ništa, sve sam probala. Probajte vi malo. Vreme kreće sad.
Glavni grad koje američke savezne države se na francuskom zove Crvena palica? Luzijana. Koji olimpijski šampion je igrao futbol za norveški Stroms Godset i australijski Central Coast Mariners? Usain Bolt. Kako se nazivao pojas namenjen srednjovekovnim ženama da bi ostale verne muževima odsutnim u ratovima? Reći ću dalje. Koji bend je imao hit od Irla Darla Da? Delče Skakovi. Poteklo od ideje Šala de Gola, kako se zvala panevropska TV emisija s takmičarima neobičnih kostima i zadataka. Koja je najveća država sa samo jednom vremenskom zonom? Daj. Pa šta je sad bilo? Pa ja sam pokojna! Kakav emotivni roller coaster, Milice! Nije mogo da izdrži. Od Irla Da, Irla Da, Da. Što bi rekao Lakić Laka, sada sam rahmetli. Joj, ako je u škripcu dirala da, onda uvići se. Bolt. Louisiana. Baton Rouge. Ajmo, potekla od ideje Šala de Gola, takmičari u razima, nije stignim ako znaš, nego... Ne ljubi se čoveč, ne znam. Igre bez granice. Ajde, da. Kako se naziva pojas namenjen srednjovekovnim ženama? Pojas namenjenosti, da postavim. Vernosti će prebiti. Nevinost. A i nevinost. Nevinosti, nevinosti. I ostale koji... Jeste, to bi bilo tačno i tako bismo možda pretekli ili ostali tu. Ali koji bend imao hit od Irla Da, Irla Da, Da? Ja bih rekao isto Sklekovi, može biti u škripcu, ali mislim da je pogodio Žarko. Pa Milan je u pravu, to je tačan odgovor i nažalost, Milice, rastaćemo se opet nas dve na neko vreme. Opet sam rahmetila. Dobro, Žarko, opravdano. 375.000 dinara i igračke prelaze kod vas na račun. I sada imate ukupno 625.000, 10 kilo čokolade, igračke i... Polje nazad, polje nazad, polje nazad. Polje nazad, uzmemo više para. 100.000! Lepo! Imamo li neki plan, Milane? Tako smo rekli, da bože... Pa, prilike da bude zemljotres i da padne plafon na Žarka i onda sam pešak. I onda nam treba, da. I onda bi išao korak po korak, uzimamo bi pare i tako. E pa, nismo planirali da 2 sata traje, nego 50 minuta. Može? Može, može, lepo. Vreme ide sad! U izreci se kaže da je nešto rastureno, kao skupština koje susedne države. Bugarska. Kako se na slovo C zovu tamburaške šaljive opscene pesme, a u Hrvatskoj narodnjaci opscene. Koji termin se koristi u antičkoj Grčkoj za pešadijsku jedinicu, a u Španiji za fašističku organizaciju? Palanga. Koliko reka se nalazi u nazivu Fontane s Rimskog trga na Vone, iz kog filma je lik Sretena Žujkića, penzionera koji se bori protiv globalizacije? Kengur. U kom srpskom gradu se nalazi muzej sa skeletom mamuta nazvano Kika? Kostolac. Kika. Pet. A Kika je u Kikindi, ali ostalo je tačno! Bugarska, Cajke, Palanga, 4. I kad porastem, bit ću kengur. I sada, Milanu fali 5 tačnih odgovora do pobede, a Žarku 4, da vidimo šta se krije ispod. Milan dobija još 200.000. Da li si Kika videti? Pa nećete, zato što ćete ih dati u humanitarne svrhe. Tačno, tačno. I to što kažete, pametno. Žarko, 4 tačna. Jeste? A možemo i da malo rizikujem. Pa da uzmemo više. Pa, kao, da uzmemo kako više. Kako ću da znam 5 ponovo, to mi se ne dešava. Nema ovde... A ovo je bilo slučajno. Ovo je slučajno, malo mi je dali lakše pitanje i to je to. Ajde, Žarko, kako god. Vreme ide sad. Koji grad obslužuje međunarodni aerodrom Majka Tereza? Skoplje. Od kog životinskog organa se prave škembići ili tripice? Crevca. Kako se zove susedni suparnički grad Springfield u seriji Simpsoni? Shelbyville. Engleski glumac Peter O'Toole poslužuje kao uzor za kog strip junaka? Zagora. Koga je Xi Jinping nasledio na mestu lidera Kine? Hu Jintao. Kog našeg pevača zbog održavanja na tradicionalni koncert u šali zovu Polčak pola 8. mart? Žek Samarčić. Dva ili tri. Željko Samardžić, tačan odgovor. Hu Jintao, tačan odgovor. Onda čekaj.
Shelbyville, tačan odgovor. Onda. Engleski glumac Peter O'Toole poslušao kao uzor za strip junaka. Alan Ford. Ne znam. Probudio se, Milanče. Eto. Od kog životinskog organa se praviš kimbići ili tripice? Ne znam. Nešto što ne voli svakako. I vi, što ste mali od želuca. To bih i rekao. I koji grad obslužuje međunarodni aerodrom Majka Tereza? Postavljaju Tirana. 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 Tirana, tako da dobar je plan ako je bio plan da vidimo. Ne, da vidimo, čekajte, šta se krije ispod. A će Milan da bude drug? 100.000 još! 825.000 dinara. Sad objasnim u Milanu da nema potrebe svih pet, jer je onda to manje u humanitarne svrhe. Da, možete, Ne takmičimo se. Šta biste volili, teška pitanja ili da date svih pet da pobedite? Ne, da budu teška pitanja, pokoliko znam, ali najbolje da znam nekih četiri i to da. Baš, ali probat ćemo, nećemo kalkulisati. Dobro. Vreme ide sad. Vest o Titovoj smrti prekinula je fudbalski meč domaćih Hajduka i kog kluba? Zvezde. Koje dve tečnosti sadrži karafindul? Sir, ćulje. Koji film Johna Woo je nazvan po kodu američke vojske za incident s nuklearnim oružjem? Dalje. Koji folk pevač iz Niša je glavni lik animiranog filma Jet Set? Boban Zdravković. Najnaseljeniji deo Evrope naziva se bananom. Koje boje? Crvena. Po kojoj životinji zovemo kada ti opter? Mački. Ne znam kakav je ovo bio plan. Mački, tačan odgovor. Boban Zdravković, tačan odgovor. Karafindol, ulje i sirće, tačan odgovor. Crvena zvezda, tačan odgovor. I od vas, sastra, pomijem. Film Johna Woo, nazvan po kodu američke vojske za incident s nuklearnim oružjem. Dalje. Lomljena strela. Uf. Najnaseljeniji deo Evrope naziva se bananom. Koje boje, vi ste rekli? Glupio sam, ne znam ni šta sam rekao. Plave banane. Rekao je plave? Ne, rekao je crvene. Stvarno? Da rekao. Ja, stvarno bo. Rekao sam, jo, promenio sam. Jo! I zase se i raspali. Tačno je, plave. Tako da ostajete tu gde jeste. Ja ću da vam pomognem. Ne, ne, da ne diram, ne do ovo. Se kupila džemper, dobro. I da vidimo šta se krije ispod. Duplira se osvojen iznos. A bi se vidio da sam rekao plava, stvarno, i promenio se. Nema ves. Šta ćemo sad, Žarko? Velika moralna dilema. A pogriješi svih šest. A sad? Pa ću i ja, već ja. A velika je razlika. Da, to mi je bio argument do sad da ja pobedim, a sad je Boga mi malo... Ajde, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ako slučajno dam neki tačan odgovor, nek mi je opasno. Igraj, Žarko, nema vez. Pa neka vrate polja nazad, pa onda dva polja napred i onda pobedimo. Pa ne možemo da naručujemo, Milane. Ajde, igramo kviz. Pa šta bude bić? A neka da. Ajde, će da vidimo. Dobro. Vreme ide sad. U kom domaćem filmu se čuje rečenica Okrečite Beograd? Davite, protivite. Koji dance duo iz 90-ih sačinjavaju brat i sestra Neša i Manuela Kostrešević? Twins. Ime britanskog generala potpisnika Kumanovskog sporazuma identično imenu koje pop zvezde? Ne bi znam. U poznatoj pesmi Dušana Karuovića sve stalo samo ko raste? Pojma nema. Pule je mladuče koje domaće životinje? Kako? Pule. A, magre. U kom mestu kraj Cetinje je rođen Petar II. Petrović Njegoš? U Njegušima. A, mogu da, izvinite, čekaj, Milane, trebate čekaj. Mi ovde da rešimo nešto. Može, može, može. U kom domaćem filmu se čuje rečenica Okrečite Beograd? Balkanski špijun. To je, da, to je tankovo što bi se rekla NBA rečnikom. Dobro. Ime britanskog generala, potpisnika Kumanovskog sporazuma, identično ime, imenu pop zvezde? Ne bi znao. Michael Jackson? Šta je, sve stalo, samo ko raste? Deca rastu. Deca, samo deca rastu. Sramota bilo da pogrešim za Twins, zato sam morao da... Sramota za Twins bila. Pa moje detinjstvo. Ajde sada izgrlite se, tri tačna! Twins, Magarce i Njeguši! Bravo, Žarko! Čestitke! Bravo, Milane! Hvala. Bravo, Žarko! A mi se vidimo posle reklama u finalnoj rundi.
epizode kvize Stigni me ako znaš. Naš tragač iz Potere, šampion znanja, Žarko Stevanović uspeo je prvi da dođe do početne pozicije i sada ima šansu da iznos od 825.000 dinara poveća ili smanji, jer ide u humanitarne svrhe. Sad ćemo da vidimo. Šta se dešava u ovoj poslednjoj rundi? Ponovo ćete imati 6 pitanja, 30 sekundi, ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika. Jer će i publika da se odrekne svog dela u humanitarne svrhe. Molim jedan veliki aplauz. Veliki zadatak na vama, Žarko, ali vi ste navikli na velike stvari. I evo sada, jedan tačan odgovor, na primjer, vredi 5.000. 25.000 i sve tako do 6 tačnih odgovora, što bi bilo 200.000 dinara. Jesmo li imali koju šesticu? Pa, sad možda bude prva, ako nismo do sad. Pa možda, može da se desi. Naprimer, publika kaže, Žarko će dati sigurno 5 tačnih odgovora, 100.000. Vi uspete da odgovorite tačno, 100.000 dodajemo novu sumu. Ukoliko ne uspete, 100.000 oduzimamo od ove sume. Može? Može. Molim publiku da glasa. Stigli su rezultati publike, Žarko. Možete li da pretpostavite? Pa šta znam, ja bih volao da je 6. sad. To je opet nosi mali rizik. Jedan je nekako najneutralniji. Ne znam šta da kažem, stvarno. Dobro, cilj je plemenit. I kod publike. E sad, da li su bili dovoljno sigurni da nećemo oduzeti ovih 200.000 dinara? Pa možda su igrali na sigurno. Šta biste vi uradili? Šta bih ja uradio? Pa, da ste na njihovom mestu? Nisam vežbao da budem njihovo mesto, tako da ne znam da ište. Vi najviše verujete u sebe, a verujte mi, publika u vas! 6 tačnih, 200.000 dinara! Šta je to za Žarka Stevanović? Vreme kreće sad. U kojoj beogradskoj ulici se nalaze kafane Ima dana, Triša Šilina? Skadarovija. Kojim germanizmom imamo 4 slova, zovemo robu loše kvalitete ili s greškom? Bofl. Šta svaki od Teletabisa ima na temenu? Antenu. U kojoj kultnoj dečjoj TV emisiji su se poeni izražavali u Bambima? Muzički tobogan. Tokom koliko časova se odvija radnja jedne epizode serije s Kieferom Sutherlandom u ulozi Jacka Bauera? 24. Gde se mogu vidjeti vidžeti? Na telefonu, na ekranu telefona. Kome ide novac? Novac ide centru za mlade u Temerinu. I 10 kilo čokolade i sav novac. Sve što je osvojeno. Hvala se ste uživali u ovoj specijalnoj epizodi kviza. Stigni me ako znaš. U ime dece Dnevnog centra za decu i mlade, opštine Temerin, puno se zahvaljujemo Radio-televiziji Srbije i ekipi kviza Stigni me ako znaš na donaciji koju su osvojili za nas. Hvala puno i srećno!